Zavod za intelektualnu svojinu Republike Srbije danas obeležava 100 godina svog postojanja i rada. Reč je o važnom jubileju jer slavi vek institucionalne, pravno uređene zaštite patenata, žigova, dizajna i drugih prava intelektualne svojine na sopstvenoj teritoriji. Sa nama je Vladimir Marić, direktor Zavoda za intelektualnu svojinu. Hvala vam što ste sa nama danas i čestitke na velikom jubileju. Hvala i vama što ste me pozvali. Kad govorimo o jednom veku ovoga o čemu govorimo o zaštiti intelektualne svojine, onda zaista treba naglasiti da smo mi neke osnove u tom smislu postavili još u vreme kralja Milana. Da. I u tom nekom razvoju, putu koji smo prešli, šta biste vi naglasili kao najvažnije? Ja bih naglasio da ova zemlja i ovaj narod zaista imaju jako dugu tradiciju zaštite intelektualne svojine. Ja mislim da većina ljudi toga nije svesna i mislim da je jako lepo što slaveći ovaj jubilej možemo i tu vrstu kvaliteta da promovišemo. Spomenuli ste znači kralja Milana. 1883. godine je doneta Pariska konvencija. To je najznačajniji i najstariji međunarodni ugovor iz ove oblasti, iz oblasti industrijske svojine. Mi smo zajedno sa još 10 drugih zemalja potpisali taj osnovni inicijalni akt Pariske konvencije, koji dan danas važi i koji okuplja praktično do dana današnjeg sve zemlje sveta. Hoću da kažem, Srbija, dakle u to vreme kraljevina Srbija na čelu sa kraljem Milanom, je postavila temelje međunarodnog prava industrijske svojine. Već naredne godine, recimo 1884. mi smo imali prve propise iz oblasti znakova razlikovanja, koji su uređivali recimo pravnu zaštitu žigova i modela i mustara. Danas se to popularno zove industrijski dizajn, ali mi smo tada imali, mi smo recimo koristili izraz umna svojina, što je jako lepo. Hoću da kažem, intelektualna svojina u redu, ona je sada opšte prihvaćena, ali je tuđica. Pa ne, ali mi smo imali jako lepo, no to je neka druga tema. Interesantno kada govorite o tome, u tom smislu, koliko smo tada bili u korak ispred nekih koji su danas ispred nas? Pa sad je to zaista retoričko pitanje ko je ispred, ko je iza. Mislim, intelektualna svojina zaista nije sport i ovde je suština da se jedno moralno načelo, a to moralno načelo kaže da svaki čovek treba da živi od svog rada. Znači kao onaj pekar koji je napravio hleb i proda ga svoje mušteri i za to nešto dobije, tako i onaj pisac, kompozitor i na kraju krajeva svi drugi koji se bave stvaralaštvom imaju pravo da žive od svog rada. Intelektualna svojina je sistem koji to treba da omogući, a mi, dakle, državni službenici smo ljudi koji treba pošteno, dosledno, do kraja da sprovodimo te norme i da omogućimo da tim ljudima dostojanstveno žive od svog rada. Hoću samo da kažem, mi smo na naš zavod ipak čekali još neko vreme, dakle, intelektualna svojina je bila štićena u sudovima i drugim sličnim institucijama, ali tek 1920. godine nastaje Zavod za intelektualnu svojinu, u to vreme se zvao Uprava za industrijsku svojinu. Kralj Aleksandar Karađorđević je doneo tu uredbu i to na osnovu, verovali ne, Sen-Žermenskog ugovora o miru. Jer kad se završio Prvi svetski rat, naravno doneti taj ugovor, to svi znamo, ali 12 odredba, to nije toliko, dakle, rekao bih, opšte poznato, 12 odredba tog ugovora je bilo posvećeno zaštiti industrijske svojine. Pazite, to nije forma, nije to slučajno kad sile pobednice nameću pobeđenima nekakve obavezno ponašanje. Znači, ako 12 članova imate u tom ugovoru, to znači koliko je ta stvar, dakle, zaštita intelektualne svojine bila važna za sile pobednice. Jedna od odredaba je bila i ta koja kaže, mora se sprovesti jedna odredba, da vas ne zamaram sad članovima, iz Pariske konvencije o formiranju uprave za zaštitu industrijske svojine. Mi jesmo jedan od starijih zavoda u Evropi, nismo najstariji, to ne bi bilo fair da se kaže, ne odgovara objektivno istini, ali jesmo zaista jedan od starijih. I za svih 100 godina ta institucija nije prestajala da radi, čak ni za vreme okupacije u Drugom svetskom ratu. Radmilo Cukavac, koji je bio par excellence intelektualac, francuski đak, je uspeo da održi tu upravu čak i za vreme tih jako teških godina. A mi smo od 1945. znači do 1950. godine, imali čak 150.000 registrovanih žigova u tadašnjoj socijalističkoj Jugoslaviji. 1921. to sam zaboravio da kažem, kompanije kao što su IBM, Ford, Coca-Cola, Mercedes, tako je, su štitile svoje žigove. Pazite, ako jedna kompanija dođe u neku zemlju i kaže ja hoću da štitim moje pravo intelektualne svojine, bilo da su to žigovi, patenti ili nešto, to nešto govori o toj ekonomiji. To je ipak neki garant.
To prvo govori da je to čovjek, ne samo to, nego to je garant da čovjek želi, dakle, da se obezbedi ekonomski, da se pravno zapravo obezbedi na teritoriji neke zemlje. Ali predstavlja jednu vrstu komplimenta, da tako kažem, znači poverenja prema toj državi koja je sposobna da to štiti. I danas, koje su sve vaše nadležnosti? Danas su Zavod za intelektualnu svojinu Republike Srbije pokriva praktično sve oblasti intelektualne svojine, što nije, dakle, unificiran u Evropi. Neki zavodi se bave samo industrijskom svojinom, negde, recimo, autorsko pravo dodeljeno Ministarstvu kulture. Naš zavod štiti i industrijsku svojinu, to su patenti, žigovi, industrijski dizajn, oznake porekla proizvoda, topografije, integrisani kola, s jedne strane, i s druge strane, autorsko i srodna prava. Evo, vi, recimo, spadate u srodna prava kao proizvođači emisije. Intelektualna svojina je zaista svuda oko nas. Ovo se i zove proizvodnja programa, inače. Pa dobro, ja sam laik za te stvari, ali ako gledam svoj posao, to je u Zakonu o autorskom i srodnim pravima definisano kao proizvodnja emisije, kao jedna vrsta proizvoda koja ima svoju vrednost, jer kad to ne bi bilo zaštićeno. Dakle, samo da to pojasnimo. Intelektualna svojina je monopol. Znači, kad vi proizvedete ovu emisiju, nijedna druga televizija ne može da preuzme taj signal, da vas ne pita. Ali dešava se da proizvedu nešto što je veoma slično, podseća, nije baš to, nazovu drugim imenom, preuzmu format maloga prilagode i plasiraju kao svoji. Što u tom slučaju? U tom slučaju treba se obratiti sudu. Pazite, u autorskom pravu postoji princip da je zaštićeno ono delo koje je originalno. A to je jako komplikovan pravni institut, da vam sad ne objašnjam to do detalja. Ali, da bi nastalo autorsko pravo, to je možda korisno da znamo, za razliku od industrijske svojine, nije potrebno da se obratite zavodu ili bilo kom drugom državnom organu. Onog trenutka kada neko stvori autorsko delo, ono nastaje gotovo trenutno. Recimo, vi dok izgovorate te reči, vaša emisija ovako kako je sada, kako se sada dešava, je već neko autorsko delo. I niko ne može da ga preuzme bez vaše dozvole, odnosno praktično bez dozvole kuće, jer ona je nosilac autorskog prava u ovom trenutku. Međutim, ono što hoću da kažem, da bi nastalo autorsko pravo kao jedno isključivo monopolsko pravo, ne treba vam nikakvo uverenje, priznanje od strane bilo kog državnog organa. Vi možete svoje autorsko delo da deponujete u zavodu i da na taj način obezbedite jedan dokaz više ako dođe do nekakvog spora. Da se vratim na vaše pitanje, ako neko povredi nečije autorsko pravo, kako vi kažete, malo preradi neku emisiju, pretpostavljam na šta mislite, treba se obratiti sudu, jer kod nas su, dakle, sudovi nadležni da rešavaju tu vrstu sporova. Kada već govorimo o pohvalama, evo, Evropska komisija u svom poslednjem izveštaju pohvalila napredak Srbije u oblasti intelektualne svojine. Da li je nešto navedeno ili vi vidite kao najveći izazov u sljedećoj fazi? Da pojasnimo. Evropska komisija već neko vreme govori da je nivo zaštite intelektualne svojine u Srbiji jako dobar. Ja, po mom shvatanju, sad ja možda sebi dajem previše slobode, ono što Evropska komisija od nas traži za zatvaranje poglavlja 7 je zaista minorno. I mi to možemo i mi ćemo to uraditi u nekom periodu koji je pred nama. Pa nije nam postavljen rok, oni nikada ne postavljaju rok, oni kažu treba se uraditi to i to. Pa ja verujem da mi možemo zakon o autorskom i srodnim pravima, koji treba uskladiti sa još svega dve direktive, da donesemo u nekom narednom periodu. Pa optimistično bi bilo reći u roku od 6 meseci, a u najgorem slučaju za 12 meseci. Ali ja želim da podvučem, dakle, Evropska komisija, a verujte mi, ja znam te ljude, to su ozbiljni stručnjaci koji zaista gledaju kako izgleda naš sistem zaštite industrijske svojine, intelektualne svojine. Oni sa mnogo hvale i sa mnogo komplimenata govore o ovom sistemu. E tako su govorili naši predstavnici. Ja bih želao samo još jednom, ako mi dozvolite, pošto mi je to važno, glavni razlog mog dolaska u vašu emisiju jeste da kažem da je ova proslava koja će početi danas u 11 sati, ako smijem tako da reklamiram, Zavod za intelektualnu svojinu, treba da bude jedna vrsta retrospektive i omaža svim tim ljudima koji su održavali taj sistem. Jer zaista nije moja zasluga što Zavod slavi 100 godina, već neki ljudi, kao što postoji ova istorija za koju ja mislim da je izvanredno važna nauka za našu decu, za sve nas, koja se bavi krupnim istorijskim događajima, važnim istorijskim ličnostima. Želim da kažem, nije istorija samo to. Za moja shvatanja možda laička, istorija može da se posmatra u tom mikroplanu. Pa neko je morao, dakle, da bude dovoljno stručan i vredan i posvećen da održava tu instituciju 100 godina. Znate, neko radi čitav radni vek i sav njegov rad na kraju završi nekakvim fasciklama koje Eduard Pivko niko ne vidi. Znači, reč je o tome da mi imamo
da naša generacija, kako su govorili antički Rimljani, hvalimo svoje starine, ali i naše slušamo vreme. U redu, slušat ćemo naše vreme, ali red da se osvrnemo na te ljude koji su toliko učinili za intelektualnu svojinu i za ovu zemlju. Jasno, ne počinje sve od nas i ne završava se tu. Sigurno. Tako je svakoj profesiji. Zanimljivo je kada govorimo o tom, o ostvarivanju prava na intelektualnu svojinu, potrebno je verovatno i edukovati ljude i postoji mnogo nepoznanica kojih ljudi nisu svesni. Vi imate i edukativni informativni centar. Da, to, jako vam hvala na to pitanju. Da, mi imamo u okviru Zavoda za intelektualnu svojinu radi edukativno-informativni centar, čiji je posao da putuju, dakle da moji saradnici putuju po Srbiji. Obilazimo uglavnom mala i srednja preduzeća, u ređim slučajima veća, jer su oni dovoljno bogati da plate advokate da im pomognu, ali tamo gde procenimo da je to opravdano, suština se svodi na sledeće. Da naši, da moje kolege odu, recimo u neko preduzeće u Nišu, u Loznici, u, nemam pojma, u Arilju i tako dalje, da vide čime se ti ljudi bave, da li nešto od njihovih proizvoda može da bude zaštićeno kao intelektualna svojina, kako da ga zaštite i na kraju kad jednom zaštitite intelektualnu svojinu, šta onda s njom? Ona nije sama sebi svrha. Ona ima svrhu samo u onoj meri u kojoj pomaže čoveku da bolje živi od svog rada. To su, dakle, to je zapravo sav smisao edukacije. Pritom, ta edukacija se ne odnosi samo na rađenje, kako mi to zovemo, dijagnostika intelektualne svojine. Mi organizujemo i seminare. Samo da kažem, mi smo obično preko 400 malih i srednjih preduzeća u Srbiji. Održali smo, ne znam tačno koliko seminara, radionica i tako dalje, za preko 14.000 službenika, akademskih, univerzitetskih radnika, naučne zajednice i tako dalje. Mnogi ljudi su prošli kroz edukativno-informativni centar. Zapravo, Zavod je danas, a i u prošlosti je bio, a danas čini mi se više nego ikad, centralna institucija ove zemlje koja se bavi zaštitom intelektualne svojine, ne samo u onom krutom pravničkom smislu zaštititi po prijavi neko pravo intelektualne svojine, kao što je patent, industrijski dizajn i tako dalje, već i pomaže u edukaciji i širenju svesti o značaju intelektualne svojine. I sada dolazimo do pitanja koje bi u stvari moglo da bude i ključno. Koliko se zaista ceni intelektualna svojina danas u Srbiji? Jedno istraživanje je bilo sprovedeno u jednoj evropskoj zemlji, ne bih iz razloga neke korektnosti spomenuo, kojoj i mlade ljude su pitali šta misle o šerovanju, nelegalnom šerovanju muzike na internetu. I verovali ili ne, 80% mladih ljudi je reklo da apsolutno ne vidi nikakav problem sa tim. Znate kako? To govori o odnosu ljudi prema rezultatima nečijeg rada. Dakle, zamislite situaciju gde neko obije automobil i odveze ga, pa mislim da bi ga svako od nas proglasio, ali tako, za lopova. Ili prisvoji svoje naučne rade, na primjer. Između osloga, zamislite sada da neko uzme RTS-ov žig, otvori neku malu radiodifuznu organizaciju i poče da koristi vaš znak. Pa ste, on vredi mnogo više od bilo kog automobila. Ja mislim, svi automobili da se saberu vrednost u Beogradu, pa ne vrede koliko. Dovoljno da uzme originalnu ideju. Pa, ajde, ideju na kraju kraja. Ali hoću da kažem da, po mom shvatanju, ne samo u Srbiji, nego i u Evropi i u svetu, mislim da percepcija značaja intelektualne svojine još nije na onom nivou na kojem bi trebalo da bude. Stoga, mi ne možemo zaista da krivimo klince koji downloaduje. Mi moramo zaista, kao ljudi koji se profesionalno bave ovim poslom, ne samo da radimo na represiji koja je takođe potrebna u izvesnoj meri, ali pre svega na edukaciji, na širenju svesti. Ja mislim da je danas situacija zaista mnogo bolja. I to nije fraza, ne znam sad koliko imamo vremena da o tome pričamo. A moralna odgovornost kao deo te svesti? Pa, pazite, moralna odgovornost postoji u svemu, ne samo u intelektualnoj svojini. Ja recimo, negde duboko verujem da je poštovanje intelektualne svojine stvar civilizacijskog razvoja i da u jednom trenutku čoveku zapravo sazri misao o tome da treba poštovati ratu. Šta je ispravno, a šta nije? I da nije potrebna legislativa da bi neko znao gde je granica. Znate kako, Rimljani su govorili da se svaki ugovor u osnovi svodi na trampu. A te u početku, dakle to praistorijsko doba, čovek bi proizvodio med, ovaj bi proizvodio, ne znam, meso i onda bi to razmenili.
Isto vam je danas u intelektualnoj svojini. Ja moram da platim vaš program, jer je neko morao da plati novinara, da donese kameru, da ne znam šta uradi. U sve to uložen je trud, uloženo je znanje, uložen je talenat i tako dalje. Nije normalno zaista da mi nemo posmatramo da neko kopira knjige u kopirnici, da nam to bude u redu, a da nam ne znam ne bude u redu da neko iz prodavnice uzme, ne znam, televizor. U čemu je razlika? Dobro, očekujemo napredak u narednih 100 godina, vama svakom slučaju. Pa, ja se ne bili svim ljudima koji su bili tu pre vas i kome su to doprineli. Pa tako. Da, to je zapravo moja osnovna poruka i hvala vam. Hvala najljepše na gostovanju. Hvala.